Dame i gospodi, izvinjavam se prvo vama što sam leđa okrenuo. Ana je sve predsjednik rekla i hvala njoj, hvala Vladi Republike Srbije na tome što su razumeli značaj inicijative koju smo nekako zajednički sklopili, izašli pred građane Srbije i mi smo negde znali da jedan deo ljudi će uvek sa skepsom to da posmatra. Kada su shvatili da smo ozbiljni u našoj nameri, onda su ljudi krenuli da traže za sve druge društvene grupe. Moja molba danas je, uz to što molim vas sve da obiđete ovaj ogledni stan, on će biti dostupan, ako sam ja dobro razumeo, direktora građevinske direkcije, gospodina Šurlana, bit će dostupan i za sve pripadnike i vojske i policije, bezbednostno informativne agencije, da mogu da dođu da vide kako to izgleda, od kog materijala je napravljen, dakle, i stolarija, da je petoslojna stolarija, da mogu da vide kakav je kvalitet parketa, da vide kakav je kvalitet izgradnje, dakle, izolacionog materijala 40 cm, dakle, da mogu sve da vide kako je urađeno, porekao bih, visokim standardima, a za realno mali novac ili značajno manji od tržišnog. Istovremeno hoću da se zahvalim i svim ljudima u Vladi Srbije iz Zoraninog ministarstva, Nebojšinog, Aleksandrovog, iz Batine agencije, svim ljudima koji su na ozbiljan način, rekao bih, radili. Tu je Siniša, uloga ministarstva finansija od velikog značaja i posebno je važno da se zahvalim Poštanskoj štedionici za koju ovo čini mi se dobar posao, jer bilo bi loše kada bi smo svoju banku ili jednu od malobrojnih banaka koju imamo u srpskim rukama urušavali, uništavali. Naš je posao da ih pomažemo i da one mogu da budu što uspešnije na tržištu. Uz taj dobar posao želim da kažem da je efektivna kamata 2,034%. Dakle, ovaj stan, ovaj lepi stan ovde koji ste mogli da vidite od 67 kvadrata, dakle, ja mislim da vojnik ili policajac koji sa porodicom uđe u taj stan od 67 kvadrata, njegova mesečna rata iznosit će oko 118-119 evra. Dakle, 114 evra je na 30.000 evra na 60 kvadrata. Ovo je nešto više, što znači oko 118 evra. Dakle, oko 118 kekiću, nažalost, i dalje bolje računam. Popravi to. 118 evra je za ovaj stan, dakle, koji je veoma lep. Mislim da ne možete ni za dvostruko veći novac da iznajmite stan takav, a istovremeno ovo ostaje u vašem vlasništvu. Onda imate mogućnost uzimanja i drugih kredita i stavljanja pod hipoteku, finansiranja drugih stvari. Dakle, to otvara mnogo mogućnosti i doprinosi daljem rastu u Srbiji. I ove zgrade ovde koje se zidaju pored nas, koje neki drugi investitori zidaju, prosto hoću da kažem da to pokazuje koliko Srbija napreduje i koliko ekonomija raste. Ja čestitam vladi na veoma dobrim rezultatima. Jer znate, uvek je lako kritikovati, uvek je lako loše govoriti. I ako pogledate odakle smo pošli, iz koliko teških uslova smo pošli, danas je situacija sve bolja i ljudi očekuju sve bolje. A moja molba, i da sa tim završim pre nego što vama odgovorimo na pitanja, je da razmotrite mogućnosti, da pogledate možemo li da isto ovo ponudimo medicinskim sestrama, lekarima i mladim bračnim parovima, dakle, koji imaju nameru da ostanu u zemlji. I ima jedna stvar koju ćemo morati da uradimo, a zbog koje će mnogi da se ljute, verovatno, na mene, a to je stvar da mi, znate, kad ulažemo u vojnika i ulažemo u policajca, mi mnogo ulažemo, država Srbije ulaže u njihovo znanje. I ne možemo da dopustimo da kada toliko uložimo posle 10 godina, zato što je bilo koji tajkun ili bilo ko na tržištu može da plati veću platu, ali on ne plaća njegovo 15-godišnje školovanje kao što mi plaćamo kao država, da ga uzme preko noći. Dakle, onaj ko hoće da uzme ovaj stan, pa ne može posle 7 godina da ode i da bude telohranitelj bilo kome, zato što je on to tako rešio. Mora da ima obavezu koliko će da ostane u vojsci, koliko će da ostane u policiji da radi za svoju državu. I to su stvari koje moramo, i zato želim da vidimo koliko je toga što možemo da uradimo i za druge mlade bračne parove, posebno naglašavam medicinske sestre i lekare, pošto oni rade težak posao u užasno teškim uslovima i ako vlada bude pronašla, ako pronađete finansijsku mogućnost, a ja se nadam da Siniša, ti tu možeš da pomogneš Ani, mislim da bi to mnogo, mnogo značilo za sve.
Još jedan put hvala. Što ste se posakrivali u hladovinu? Vruć. Ovamo sutra da bilo kakvu odluku donesemo, bilo čemu, kukali biste svi. Jao i Vučiću, šta si nam sa zemljom uradio, a ne možda izdržite 25 stepeni napolju. Srećan rad vam želim, čestitam vama na dobrim rezultatima i dovedite što više ljudi, Aleksandre, Nebojša, Bato, dovedite... Šta? I Nela, gde je Nela? A Nela je u Njujorku, a da. I Nela, dovedite što više ljudi da vide to, pa neka se ljudi što pre odlučuju i da malo ubrzamo tu izgradnju i u Leskovcu, i u Sremskoj Mitrovici, i u Čačku, ako se ne varam, već se provode ankete, a onda ćemo da širimo dalje na druge gradove po Srbiji. Još jedan put hvala i srećan i uspešan rad vam želim. Izvolite ako imate neko pitanje. Evo dva pitanja za vas. Prvo... Vi ste samo i došli zbog pitanja. Pa nije baš. Ne pričamo o vama, nego o mnogim drugima. Slušam. Tanjug, mediji na albanskom pisali su jutros o raspoređivanju žandarmerije i vojske na blizu administrativne linije sa Kosovom, zatim su sami demantovali tu vest posle nekoliko sati. Šta mislite o čemu se tu radi i kako vi to tumačite? A drugo pitanje, šta kažete na medijske navode, zapravo navode jednog dnevnog lista, da SNS kupuje glasove za odluku o aerodromu u Nišu, kao i da bi Đilas i Jeremić dobili sudske sporove protiv vas, samo da je pravosuđe drugačije, a da su sudije nezavisne. Hvala. Dobro. Ovo što se tiče prvog pitanja, i vojske, vrhovni komandant po Ustavu Republike Srbije je predsednik Republike Srbije. Nisam znao kakve to veze ima sa albanskim medijima, nisam znao od kada će oni da odlučuju gde će da se kreće naša vojska. A nešto nisam zainteresovan da se bilo kome pravdam i da bilo kome objašnjavam. Slučajno naše vojske nije bilo tamo gde su oni govorili, a neću ni da im se pravdam ni kad bude bilo, niti me baš briga šta će oni da pišu i šta će oni da misle. U skladu sa Ustavom i zakonima ove zemlje raspoređivat ćemo vojne jedinice Republike Srbije. Tačka. Što se žandarmerije tiče, Nebojša, žandarmi dobro rade, nek nastave tako da rade i samo nek u skladu sa Ustavom obavljaju svoje zadatke, a oni neka pišu šta god hoće. Što se tiče, ovom zemljom neće da upravlja niko sa strane, a ponajmanje neće ni srpski, a kamoli albanski mediji. Tako da, naš posao se zna, u skladu sa Ustavom i zakonom ćemo da ga obavljamo i u skladu sa interesima našeg naroda i naših građana. I to je sve. Što se tiče vašeg drugog pitanja, zapamtio sam da smo... Dnevni list danas je valjda objavio da mi kupujemo glasove koga? Naših odbornika. A mi imamo, ja mislim, 15 odbornika više. Možda i 20 nego što ima opozicija u Nišu. Šta kupujemo svoje glasove? A još nismo ni doneli odluku šta sa tim doradimo. Ali kupujemo valjda svoje glasove i svoje odbornike. Čemu se tu radi? Objasnite mi. Ili oni valjda... To je autoprojekcija. Oni bi da kupe naše glasove, pošto mi imamo većinu, koliko znam. A da se danas održe izbori u Nišu, ne bi imali ni blizu onoliko koliko danas imaju u Skupštini. A mi bismo imali, Boga mi, značajno više. Ali šta da radite? To ako mogu nekom da prodaju, do duše malom broju ljudi, što mali broj ljudi to hoće inače da kupi, ali ako može nekom da se proda tako nešto, slažemo, nije ni prvi ni poslednji put, šta ima veze. To je tako. Što se tiče ovoga za tužbe Đilasa i Jeremića, slušajte, ja mislim da sve što sam rekao je apsolutna istina. Oni koji su to pisali polazili su od toga da je valjda normalno da neko ima 25 miliona evra koje je sam prijavio. Kojim je pisao, podsjetit ću vas, Krik. Ne neko drugi, Krik. Ne Vučić. Ne Stefanović. Krik. 24 miliona 790 i nešto hiljada. Odakle, bre, čoveče, 25 miliona evra i to sve između 2007. i 2012. jer 2007. po prijavi koju je predao Agenciji za borbu protiv korupcije ima neki stari Saab i ženin stan. Ženinu kuću ili stan. I 70 hiljada evra. Onda došlo do 25 miliona evra za 5 godina vlasti. A to pošteno stečeno. Pa lopovlukom nego kako. Ovi hapse, pohapsiše sve ove oko Jeremića sa one slike gde se on slika. Svi oni lopovi, samo on pošten.
očigledno jasno, međunarodna kriminalna organizacija, lopovska banda, svima je sve jasno i sad kao, ej, pa tužit ćemo te, Vučić, ja strašno sam se uplašio. Strašno sam vas se uplašio. Vi ćete lopovi meni da sudite. Ja nemam 25 miliona evra. Meni nije prebacila ambasada Katara, ambasada Katara iz Berlina, da mi prebacuje na račun preko 200.000 evra. Jeste znali za to ili niste? Evo da vas obavestim. Ambasada Katara iz Berlina prebaci Jeremiću 200.000 evra. I sad sem, nemam šta da čujem. Zamislite da meni prebaci ambasada Katara 200.000 evra. Ili bilo koja takva ambasada. I to iz druge zemlje. Što? Za koje to poslove? E, tužit ćemo Vučića. Pa tužite koliko hoćete. Slušajte, a tražili su od mene da narod zna kakve su to lopuže u krvi. Tražili su od mene po 50 i 100 miliona da im platim. Dakle, meni 50 i 100 miliona. Oni naučili sve u milionima. Nema kod njih ništa ovo stotine hiljada dinara, desetine hiljada dinara ili desetine hiljada evra. Sve je samo milioni. I sve su stotine miliona i desetine miliona. Manje od toga oni ne konzumiraju. To njih ne interesuje. To je sitniš, oni na to nisu naučili. Jel ima još neko pitanje? Se bavimo mi Srbijom i ozbiljnim stvarima, a ne ovim neozbiljnim tipovima. Evo, prethodno tri dana televizija N1 vodila je kampanju protiv vas zbog vašeg obećanja da će prosječna plata u Srbiji biti... A to rade svaki dan, koliko, tri godine, četiri? Da, ali evo, prethodno tri dana ste se najviše bavili time da će prosječna plata biti blizu 500 evra. Sa druge strane, nekako upravo i na toj televiziji i drugim medijima, lideri opozicije napadali su vas zbog obećanja datog fudbalerima da će, ukoliko osvoje prvenstvo, dobiti nagradu od 10 miliona evra. Šta vi kažete na sve to? Ne, pravili su se pametni. Njihovi plaćeni analitičari kažu, on zna da naši fudbaleri neće da osvoje zlato. A ako osvoje zlato, te pare neće da vide. Prvo, od naše reprezentacije ima 5 ili 6 kvalitetnijih reprezentacija. Sa svim ostalim može da se igra. Kad se igra 90 minuta, ponekad možete da pobedite kvalitetnije. Naše je da motivišemo naše momke, da se naši momci bore, da predstavljaju Srbiju na najbolji način, da nam donesu radost i najbolje moguće zastupanje naših interesa, interesa naše zemlje. Da nam zemlja postane još poznatija, da nam grad bude još puniji, da nam zemlja još bude punija stranih turista i da možemo da radimo i da zarađujemo još mnogo više. Pogledajte kakvi su to ljudi, o kojim ljudima je tu reč. Mi danas isplaćujemo sve, rekao bih, u roku od 3 dana od kada se osvoji bilo koja nagrada. Pa vaterpolistima, celom timu vaterpolista smo isplatili 500.000 evra kada su uzeli neko zlato. I sve isplatimo u roku od 3 dana. Svim timovima, košarkašima, svima, košarkašicama, svima. Svim momcima i devojkama kojim, svim rvačima, veslačima, kanuistima, kajakašima, svima. Strelcima, svima. U dan, 2 ili 3. Sve isplatimo. Ne kasnije ni dana. Za razliku što ljudi treba da znaju, od nekadašnjeg vremena gde se čekalo po 2 godine, a mi smo nagrade, rekao bih, utrostručili u odnosu na prethodni period. A 10 miliona evra, da su tražili više, mogli su da dobiju više. Ali pošto nisu tražili, nisu dobili više. Evo da vam to iskreno kažem. Da su tražili više, dobili više. Znate li šta znači za Srbiju da bude prvak sveta u fudbalu? I s lakoćom bismo to isplatili, evo odmah da vam kažem. A vratilo bi nam se, ne mogu da vam objasnim koliko, zato što je svetsko prvenstvo u fudbalu kao olimpijada, 2 najznačajnija takmičenja na svetu. Jednom u 4 godine se održava i jedno i drugo. Sa najvećim brojem gledalaca, sa najvećom pažnjom ljudi na svetu, prosto ne postoji bolja promocija. Uradili smo najčistiju stvar, kao i uvek, i navijat ćemo za naše momke, bodrit ćemo ih šta će da urade. To je do njihovog znanja, do toga kakav će valjda i dan da im bude, i do trenera, trenerskog znanja. Ja verujem i u našeg trenera Mladena Krstajića i u te dobre momke. Tako da verujem da ćemo se radujemo. A šta beše prvo pitanje? A pa prvo pitanje je bilo upravo vezano za prosječnu platu od blizu 500 evra. A za N1, da. Pa dobro, ti stručnjaci svaki dan to rade. Šta oni, da nema mene, ne znam ni šta bi radili u svom programu, pravo da vam kažem. Ne bi imali drugu temu. Samo čekam kad ću i u vremensku prognozu da me ubacim.
Još tu čas nisam doživio i u vremensku prognozu da me ubace, onda bih znao da sam bukvalno u svemu pokriven tamo. Pogledajte šta oni govore. Kada sam preuzeo vladu, prosečna plata je bila 336 evra. Danas je prosečna plata u januaru 426 evra. U aprilu, u martu 419, mislim da je u aprilu nešto više. Dakle, oko 425 evra je danas prosečna plata. Uz novo povećanje plata, te plate će se, kako sam rekao, približiti prosečnoj plati od 500 evra. Ali nije to problem. Zašto oni to moraju da rade? Pitanje je taktika. Znaju oni i vide one da sve stvari idu na bolje. I upravo im to smeta. Njihov plan, ne mislim o njima, pričamo o političkim protivnicima, tu je N1 je samo servis. Šolak i Đilas su samo medijski servis političkih protivnika, ništa više. Dakle, šta oni rade? Njihova ideja da sve što je dobro ne sme da ostane dobro ni jednog dana. Da kad se urede penzije, čak onako kako su oni zahtevali i nas napadali dan pre toga, dakle, kad se i to uradi, ni to nije dobro. I ništa nije dobro, nego mora da se drži sve. Svuda postoji protest. Ej, danas je, došao je čovjek zato što su im se deca posvađala, pucaju nekoga. Jao i šta li nam se to dešava? A kad je čovjek u Ivanči ubio 13 njih, onda nije bilo šta li nam se dešava, nego je bilo skidajte to sa medija kako znate i umete. To se dešava, dešavaće se. To je život. Nažalost. Sve mora da bude u zemlji negativno. Što više crne hronike i što više izmišljotina i što manje poređenja sa onim što je bilo u njihovo vreme. I to nije samo ti, tu su i mnogi drugi. I nikakav problem sa tim nemamo. Oni neka rade svoj posao, ljudi vide da Srbiji ide bolje, ljudi vide da će i plate i penzije da budu samo veće i to na zdravim i sigurnim temeljima. Zahvaljujući i vladi Srbije, i Ani Brnabić i politici koju smo postavili još pre 4 ili 5 godina. I ta politika u narednom periodu donosi značajne rezultate. A to da 470 ili 480 evra nije blizu 500, ali je blizu 500, 330 evra valjda. Pa kažu, a inflaciju kad uzmete? A inflacija, da znate, je 1,1%. Kad se uzme u obzir sve što je poskupilo, e to kad se uzme u obzir sve što je poskupilo je 1,1%. Jesam tačno rekao, Siniša? Tačno. I šta sada radite? Ništa. Najbolje se sklonite u hladovinu, ko što ste se vi sklonili, i da ništa ne radite, i onda će svi da budu zadovoljni. Nećemo da im se sklanjamo u hladovinu, nego ćemo sve čisto pred narod i da pokazujemo šta je to što radimo. Srbiji će da bude bolje, a oni neka zvocaju, neka rade šta god hoće, nikakav problem nemamo. Baš nikakav problem i to je sve u redu. Ja to poštujem, sva njihova prava. Samo nas teraju da radimo još bolje, još više i da nam rezultati budu mnogo uspešniji. Dobro, a šta onda kažete o akciji pokreta Dveri i drugih opozicionih partija koji su podržali tu ideju da se u petak obustavi saobraćaj širom Srbije u isto vreme? To je jedno pitanje i još jedno, ako može, s obzirom da je tu bivši gradonačelnik, a mene zanima da li je istina da je struja Siniše Malog predvođena Irenom Vujović jedina ostala nezadovoljna izborom doktora Zorana Radojičića za gradonačelnika i Gorana Vesića za zamenika gradonačelnika. Hvala. Dobro, ja ne znam da je iko još izabran, tek treba da se ide u gradsku skupštinu. A što se tiče nezadovoljstva, ja ne mislim da je bilo ko... Pa, slušajte, ne mislim da bilo ko ima pravo da bude nezadovoljan. A što se Irene Vujović tiče, Irena je budućnost Srpske napredne stranke. Ona, njoj preostaje samo još određena znanja iz određenih oblasti da usavrši. Ona svakako predstavlja budućnost naše stranke i važnu osobu u budućnosti Srbije. Ne mislim da bilo kakvih tu problema ima, mislim da Nebojša ni na gradskom nije bilo problema. Nije bilo nikakvih problema, verujem da će se nastaviti, želim da se Beograd gradi i da se u njemu radi još više nego što se do danas gradilo i radilo. Siniša, jesi kukao negde? Možda i jeste, ali neće sada kaže. Nije ni važno. Šta beše ono prvo pitanje? Da, ovi... Pa nema mi ništa protiv bilo kakvih protesta. To sam 100 puta rekao. Svi ljudi izađite, šetajte, protestujte, vičite, parole kakve hoćete, koliko hoćete. Šta god hoćete radite. Izađite zajedno sa ovima što su ukrali po 25 miliona evra
i ovima što im prebacuju pare iz stranih ambasada na račune njihove i tako dalje, šetajte pa mi pričajte i o poštenju. I to može. Ali nemojte da ugrožavate tuđe živote. Ideja za obične građane da znaju koji ne znaju. Našli su se neki politički ludaci, to je blaga, veoma blaga sintagma, koji su rekli, gde god da se nađete u neko vreme, tačno zaustavite svoja vozila. Ja sam normalan građanin, neću da zaustavim svoje vozilo, ponašam se u skladu sa propisima, idem i vi odjednom stanete ispred mene. I poginem zbog toga, zato što imam ludaka koji je želeo da se zaustavi u tom i tom trenutku. Mimo svih propisa, mimo bilo čega. A šta ćemo onda? Ko će da odgovara za živote ljudi? Oni ljudi, razmišljajte malo. Izađi, viči, skupite se vas 200.000, 300.000, šetajte, vičite šta god hoćete, radite šta god hoćete. Nemojte da ugrožavate tuđe živote. Ne možete da razbijate ništa, ne možete nasilno da upadate u objekte, ne možete da tučete nikoga, kao što ste tukli već vaše koleginice, žene sa televizije Pink, Maru Dragović i Gordanu Uzelac. Dakle, to je ono što vam neće biti dozvoljeno, a sve ostalo vam je dozvoljeno. Šta god hoćete raditi. Opet će to sve ljudi da vide, da izmere i da se ne izbore i nema problema. A to da ugrožavate živote ljudi. Samo ljudi neka u Srbiji znaju bilo kome, bilo šta da se desi u tom trenutku. Samo neka svi ljudi znaju ko je odgovoran za to. I ko se tako drastično i dramatično neodgovorno ponašao. To prosto ne liči na racionalno i normalno ponašanje. Evo, oni me podsjećaju na zakon Evropske unije, što nam je rekla o javnom okupljanju. Ne interesuju njih zakone. Izvolite, ako imaš neko pitanje. Rada Komazec, Jedinstvo. U kojoj meri nestabilnost i izazivanje sukoba na Kosovu i Metohiji može ugroziti ovaj deo Evrope i zaustaviti ekonomski napredak Srbije? Hvala. Pa slušajte, nama predstoji, kao što rekoh, svakako ne lak period. Što se ekonomije tiče, mi muka ne bismo imali nikakvih. Vlada dobro radi, sve ide dobro. Jedini problem nam je to što imamo odnose sa Prištinom takve. Ja sam juče slušao izjavu gospodina Haradinaja i negde sam shvatio iz ranijih razgovora u Briselu da oni to stvarno na taj način misle da bi za nas bila najveća čast da oni prihvate naše priznanje, pa bi oni valjda bili zadovoljni nama. I onda vi stanete i kažete ovo su neke različite realnosti u kojima živimo, različiti svetovi, ali se nadam da će biti dovoljno pameti. Danas su neke druge izjave sa Kosova i Prištine bile nešto bolje i pomalo ohrabrujuće. Nadam se da će ti tonovi dominirati u budućnosti, a opet nisam siguran i ne verujem do kraja u to. Tako da ostaje da vidim, u narednom periodu ćemo uskoro imati neke razgovore, kad i kako još ne mogu da vam potvrdim, čim budem znao obavestit ću vas. Ali da li nam od toga zavisi rado i bolja ekonomija i sve drugo, da, zavisi i od toga. Mi smo u aprilu imali rast oko 4,3, u prva tri meseca 4,6, ukupno 4,5% u prva četiri meseca. Taj rast bit će dobar i poljoprivreda ide dobro. Ide dobro da biste znali još jednu stvar zašto, zato što u Australiji i Južnom Sibiru, ako nisam pogrešio, bila suša velika, tako da će pšenici i kukuruz da imaju pristojnu cenu ove godine. Za pšenicu ima malo kiše što se pojavilo, bilo je dobro. Za kukuruz treba nam negde oko između 7. i 12. jula jedna dobra kiša, pa ćemo da je prizivamo i Boga da molimo da padne i onda ćemo da imamo ogroman rast i u poljoprivredi u odnosu na lošu prošlu godinu i to je to. Ali nam ostaje ovo kao dugoročni problem i bolje je da ga rešimo nego da ga ne rešimo, ali ne možete da ga rešite ako druga strana ne želi da bude rešena. Hvala, imali još neko pitanje? Ajde pa da privodimo kraj. Kada ste pomenuli poljoprivredu, komentar na protest proizvođača malina, da li će napokon posle svake godine imamo njihove zahteve da se ispita postojanje monopola među hladnjačarima, kartela, da li će vlada... pre svega, da li ćete uticati na to da se to ispita. I ako možete, pošto imamo nezvanične informacije u medijima da je Zoran Radojičić, da će biti kandidat SNS-a za gradonačelnika, da li možete to da potvrdite? Pa da, koliko znam, jednoglasno je gradski odbor
SNS-a donao odluku da kandiduje Zorana Radojičića za gradonačelnika. On je bio broj jedan na listi. Mislim da je to i fair prema građanima Beograda i mislim da je to dobro rešenje. Što se tiče Malinara, ja sam razgovarao sa predstavnicima Malinara još ranije, sa mislim iz Arilja i Ivanjice iz Požeškog kraja. Vlada je nešto preduzela, siguran sam da će u narednom periodu da preduzima i oko veštačkog đubriva i oko različite vrste podrške malinarima, ali ne može vlada da određuje. I to nije fair od strane mnogih medija, što inače u Srbiji i državnih i privatnih, dakle, što inače u Srbiji uobičajeno. Niko neće da kaže ljudima, pošto obični ljudi u Srbiji misle da je obaveza države da odlučuje o otkupnoj ceni. Nikakva obaveza države nije da odlučuje, niti može država da odlučuje o otkupnoj ceni. Mi imamo niže cene maline jer je tržište nije veće, a pojavili se novi proizvođači. Imamo ih iz regiona, pre svega iz Republike Srpske i Bosne i Hercegovine. Imate nove proizvođače koji sa svežom malinom, a ona se trenutno traži nešto više nego smrznuta malina, dolazi iz Maroka i iz mnogih drugih zemalja. Mnogo problema, ali ako postoji nešto gde racionalno vlada može da pomogne, ja sam siguran da će vlada da pomogne. Ali ako misli neko da je rešenje u tome, zaustavit ćemo puteve, nije nikakvo. Nije nikakvo rešenje. To kao, sad ćemo da nateramo nekoga da pod pritiskom reaguje, to kao, to nije rešenje. Dođite da razgovarate. Ali ne možete dođite da razgovarate u smislu, razgovori će da postoje dok mi budemo blokirali put, pa vi onda morate to, držimo vas za vrat, pa morate to da prihvatite. E, pa tu razgovora nema. Tu razgovora nema. Ako hoćete da razgovarate pa da prihvatite nešto što vam se ne sviđa, a da vidimo šta je to što vlada stvarno može da pomogne i što vlada stvarno može da učini, onda to ima smisla i to je fair. To je fair prema ljudima i to je ono da niko nikoga ne laže. A ove lažove što slušam, jaoj, sve bismo dali, čega biste vi dali, doveli ste zemlju u bankrotstvo. Ne biste imali penzije i plate da isplatite, a ne maline nekome da isplatite. Hoćete li sutra da podržite štrajk? Jel ima neke, evo da vas pitam. Jel ima neki da mi kažete štrajk da ga vi iz Al Jazeera niste podržali? Jedan mi štrajk recite da ga niste podržali. Bilo čiji i bilo koga. Pa slušajte, pa su... Ili smo, nismo podržali. Ja vas pitam, a pustite vi tu priču. Jel ima i jedan štrajk u Srbiji da ga niste podržali? Nismo ispratili, nema. A nema, da ga niste ispratili, ja dobro. Pratite ih. Ja nemam ništa protiv, to su dobri ljudi, dobri domaćini. Oni nisu ni bahati, ni bogati. Oni traže rešenje za sebe, ali postoji način kako se do tog rešenja dolazi. Ja i zato molim da samo tu sugestiju prihvate. Da se razgovara, a ne pod pritiskom i pod tenzijama. I da se uradi ono što može da se uradi, a ne da se traži ono što nije realno. To što nije realno i to što neko obećava, ma nema problema, samo mene izaberite, dobit ćete sve. Kao onaj stručnjak Saša Janković kaže, pa, kaže, u njegovoj Loznici ne radi viskoza, ne, pa to tvoji uništili viskozu, čoveč. Mi sad fabrike dovodimo tamo, to tvoji uništili viskozu, ne mi. Oni je zatvorili, ne mi. Kao i sve druge fabrike od Kraljeva, Niša, Kragujevca, svakog drugog grada. Kruševca, Bato, šta je lokal patriotizam u vladi? Svako svoj grad ima. Ali šta da radite, to je kad ljudi tako naviknu. Nego su, čujem, sinoć spremali pečenog vola u Šapcu da slave veliku pobedu nad SNS-om u centralnim šabačkim mesnim zajednicama, a rezultat je bio 0:11. I onda su i vola sakrili pa ga nisu pojeli. Samo da imate u vidu. Ja pozivam ih da narodu iznesu tog vola pečenog kog su spremili da mu ga ponude. Bolje je za narod što su oni izgubili 11:0. Nek narod to se lepo posluži i počasti i nema nikakvih problema. Izvolite, ali imate još jedno pitanje? Evo, ja na kraju, ali ja bih pitao u vezi teme današnjeg skupa. Samo napred. Evo, ne zna se kad će biti početi da se grade stanovi u Beogradu. Kaže se da će biti 400 u prvoj fazi. Pa su mnogi ljudi iz vojske i policije kojih je najviše u Beogradu nezadovoljni, pogotovo što se ne zna gde će biti lokacije. Jedna stvar je, vojska je od ove kasarne ovde dobila manje od 10 miliona evra, investitor će dobiti 300 miliona evra, prema zvaničnim podacima investitora. Dakle, da li će se te pare preusmeriti ili da li će se neki drugi nepotrebni vojni objekt iz master plana dati za izgradnju tih stanova? Evo, primjera radi na 1,5 km odavde, kasarna Jakub Kuburović koja vredi suvoga zlata, poklonjena SDPR-u.
Kasarna Tanasko Rajić u Čačku, država od države i poreska uprava je procenila na 10 miliona evra. Ko može da da te pare na 10 miliona evra za Čačak? Dakle, šta učiniti? Ako mogu da vam odgovorim. Dakle, dobro da ste vi primetili, i dobro je da ovo svi ljudi u Srbiji čuju, da ste primetili da su ljudi u vojsci nezadovoljni. A nisu bili nezadovoljni kad im niko stanove nije ni pominjao u vreme neke druge vlasti. A ni tad se ni vi niste setili da su ljudi nezadovoljni. A sad kad se gradi i sad kad ljudi to treba da dobiju, sad ste se setili da su nezadovoljni. Pa bar se nas dvojica znamo tolike godine. Bar znam kako tad vam sećanje nije baš tako išlo, a sad odjednom služi vas neverovatno. I primećujete stvari koje ja ne primećujem. U vojsci su zadovoljni. Posle mnogo godina kod ljudi postoji nada. Posle mnogo godina ljudi imaju čizme. Posle mnogo godina ljudi su dobili nove puške. Posle mnogo godina ljudi su dobili nove uniforme. Ili dobro, i dalje nije dobro. Ali vide ljudi da idu stvari na bolje. Oružju i oruđu da ne pričam. Videli ste policiju, novih BMW-ovih motora, novih Škoda za patrolnu policiju, novih Peugeota za Marice, novih Miloša, Lazara, novih borbenih oklopnih vozila, to je sve novo. Kompletne uniforme koje šije Junko i sve smo našli da se šije u našim fabrikama. Kao što sam ponosan činjenicu što će ovde Šurlan, ako se ne varam, i liftovi da budu domaće proizvodnje. Ali ja sam saglasan sa vama. Molio sam Anu, molio sam sve predstavnike vlade ovde da se sve ubrza. I ne samo Beograd. Ja sam tražio prvo da ide Vranje, Niš. Ja sam tražio da ide i Mitrovica, i Leskovac, i Čačak, i Kraljevo, i Kragujevac. Zato što neću da svi budu u Beogradu. Biće sad stanova i u Pančevu, tamo imamo specijalnu brigadu i bit će to sve rešavano. Zato što će svi da pronađu dovoljan razlog da budu u Beogradu. A mi hoćemo da ostane naš narod da živi i na jugu Srbije, i u centralnoj Srbiji, i na istoku Srbije. Kad pričate o tome, ta rešenja donosi poreska uprava. Ponekad su toliko nelogična da nam recimo kasarna u Negotinu je procenjena na 19 miliona evra. Evo ja vas molim, dajte nam 1 milion evra, idite, uzmite šta god hoćete, radite s tim. Ko Boga vas molim. Nema niko ko hoće. Nema niko ko hoće. To šta je suvo zlato, pustite me suvog zlata gde se pacovi i zmije roje i gde ništa nikome ne vredi. Može da vredi kad to neko privede nameni, a pre toga ne vredi ništa. Pošto vojska nema svog novca za to investiranje. Čeka se po 20 godina, se čeka na stan. Se čekalo na stan u vojsci prosečno. To su rang liste ljudi. Mi ćemo sada probamo da rešimo sve u narednih 3, 4, 5 godina. Sve da rešimo. Čak i penzionisane pripadnike vojske i MUP-a. Imali smo nedavno strašan slučaj u Kovinu, ako se ne varam, Ana, ispravi me. Poginuo nam je čovek, živi sa porodicom u iznajmljenom stanu. Rešit ćemo taj problem. I rešavamo to. Zato sam molio, zahvaljujem se, Ana, zahvaljujem se, rešen je problem. Dakle, hoću da kažem, mnogo se trudimo, radimo, popravljamo stvari, ali nemojte da budemo krivi zato što, ej, niste rešili još 20.000 stanova za pripadnike vojske, policije i BIA. A ko ih je rešio? A kad je neko planirao da ih reši? Morate da nađete lokacije, morate da uredite to, sve dozvole da dobijete za to. Ali sam tražio to od predstavnika vlade da se to ubrza. Posebno da se ubrza unutrašnjosti. Nama je 4. brigada dole, ili tako? U Vranju. I tih, koliko tamo ide? 188 stanova u prvoj fazi u Vranju. A imamo, Boga mi, za 918 ljudi. 918 ljudi, ako se ne varam po broju, je tražilo. Svi moraju da dobiju brzo stanove u Vranju. Brzo moraju da dobiju. I još jednu sam ja stvar tražio. Pa mi se vi smejte, pravite od toga viceve. Ima po toj nekoj analizi, kada napravite solitar od 40 spratova i odvedete 110 bračnih parova, imat ćete sutra oko 120-130 dece. A ako budete odveli u kuće dvospratnice, trospratnice ili maksimalno četvorospratnice, imat ćete bar 210 ili 220 rodece. Molio sam posebno za te delove Srbije da idu nešto niže zgrade, da se zauzme i veći prostor. Zašto nam neće Srbija postojati ako ne budemo imali dece? A vi se ljutite na mene koliko hoćete, govorite onaj lud, onaj muči žene, onaj radi. Ne mučim nikog, samo vam govorim činjenice. Samo vam govorim činjenice. Svidele se one nekom ili ne, moja je obaveza da o tome govorim.
Čak smo i o takvim detaljima vodili računa. U Nišu se sad traži druga lokacija, ali tako? Ne samo prva. Dobro. Sad ima i ta druga lokacija, to je 25 hektara. 25 hektara je druga lokacija. Tako da baš smo za Niš, Vranje, za Leskovac isto ide. Za jug Srbije smo obezbedili stvarno sve što smo mogli. I tu nam je da budem otvoren. E sad to smijem po prvi put da vam kažem, dakle tu nam je vojska i najsnažnija. Najstabilnija i najsnažnija. Imamo dobro vojsko, ali četvrta brigada je stup srpske vojske. Je li nam jača četvrta od prve brigade? Jača je, po svim ocenama. Tako da tim momcima dole, devojkama, ljudima, da pomognemo što je moguće brže. Šta? I to suvo zlato je vojska obezbedila, pitajte ih da li im je važnije da svojim pripadnicima obezbede stanove ili da to stoji u korovu, obraslo travom i ničemu ne služi. Hvala, izvinite što ste morali u ladovini toliko da stojite, posebno vi momci što ste morali da budete na suncu i devojke. Hvala, srećan rad, živela Srbija i pozivam još jedan put pripadnike vojske, policije i BIA da dođu da vide kako izgleda kvalitet ove gradnje i da se što pre prijavljuju, a vi da radite i da gradite. Srećno. Živeli.